U narednom periodu u Nišu će biti realizovani mnogi kapitalni projekti, počev od izgradnje regionalne deponije preko završetka stanova za snage bezbednosti na dve lokacije do izgradnje pružne obilaznice oko Niša. U ovim projektima zajednički učestvuju grad Niš i Republika Srbija. Ovo je bila tema današnjeg sastanka ministra građevinarstva i gradonačelnice Niša. Jako puno investicija sprovodimo u gradu Nišu i neposrednoj okolini i tek planiramo da pokrenemo veliki broj investicija. Jako puno novca ćemo uložiti u infrastrukturu. Zaista Niš će za nekoliko godina postati jedan pravi saobraćajni centar ne samo juga Srbije, nego jugoistočne Evrope i nećemo se zaustaviti dok to sve ne završimo, bez obzira koliko okolnosti u kojima mi sprovodimo ove investicije. A ljudi moraju da budu svesni da danas mi živimo u okolnostima kada se u Evropi vodi rat. Izmeštanje pruge iz centra grada veoma je važan projekat koji grad Niš već dugo planira. Vi znate koliko je gradu važna ta investicija koju će takođe država finansirati. U ovom trenutku najveći problem nama kao lokalnoj samoupravi jeste rešavanje statusa nekoliko porodica koje se nalaze u zgradi nekadašnjeg Mina koje je sada u stečaju i dogovorili smo jedan već operativni sastanak koji ćemo naredne nedelje imati u Beogradu kako bismo i te porodice sagledali i konačno razrešili i spremili dakle buduću trasu te zaobilaznice oko Niša od Popovca do Proseka. Jedna od tema bila je svakako i deponija, koja izgradnja regionalne deponije koja nas čeka kroz projekat Čista Srbija, u kojoj, podsjetit ću vas, učestvuje 12 lokalnih samouprava, uključujući grad Niš. Grad Niš iz lokalnog budžeta izdvaja 16,5 miliona dinara za učešće. Gradonačelnica dodaje da su Ministarstvo građevine i država Srbije iz budžeta izdvojili dosta sredstava za mnoge projekte koji će se realizovati u Nišu.